Danas imamo izuzetnog gosta iz Beograda, Slobodan Jovanović Coba. Hvala tebi što si se odazvao, što si došao, što si našao vremena za to, zato što znam da si sinoć imao neku prezentaciju, ali eto, Novi Sad ipak želi da te ugosti i to je lepa stvar što si večeras sa nama. Slobodan Jovanović Coba pripada jednoj, mogu da kažem, iz moje perspektive srednje generacije. Imali smo još nekih ovde pripadnika te generacije, tako da mogu da kažem da on sada je među vodećim dizajnerima ne samo u Beogradu, nego i u Srbiji. Kada sam ga pozvao za ovaj art ekskluziv, ispod je pisalo susret sa umetnikom, on je na neki način prigovorio, ja nisam umetnik, ja sam dizajner. Da, ja mislim da i dizajn jeste umetnost 21. veka, tako da ono što on radi sa svojim timom, naravno u svojoj agenciji, jeste vrhunska umetnost i kao tako ja ga, eto, još jedan put pozdravljam. Evo ja da se zahvalim na gostoprimstvu, na divnim sarmicama koje sam imao zadovoljstvo da probam. I da, to je ta dilema koja se stvara zadnjih 20 godina, mislim negde, da li je dizajner umetnik ili ne, ali tako ja sebe ne doživljam baš kao umetnika, prosto zato što ono što mene zanima je komunikacija, a nekako ne ulazim u taj umetnički deo, bar ga ne doživljam na taj način možda. Da, ali meni je jako interesantno da si završio vrhunske škole u Italiji, a vezane su za, da tako kažem, likovnu umetnost. Da, završio sam slikarstvo u Firenci. Da, i onda je nešto prelomilo u tebi da si se okrenuo ka... Pa u stvari, ja sam... Primenjenoj umetnosti, da tako kažem. Ja sam od uvek, moj otac je firmopisac. On je negde 59. 60. počeo time da se bavi, otvorio svoju radnju malu. I nekako ja sam uvek bio okružen nekom tipografijom, slovima, natpisima. Ja sam to nekako uvek sito štampom i uvek sam to doživljavao prilično emotivno i bilo mi uvek zanimljivo da uđem kod njega i da to mirišem. I on je prodavao neka mala plastična slovca koje su mnogi umetnici koristili, mnogi su umetnici prolazili kroz njegovu radnju, tako da sam ja prosto kao klinac počeo već da odvajam ta slova, da im sastavljam te neke table koje su oni pravili i polako sam nekako se zaljubio u stvari najviše u pismo, u tipografiju, u slova. I ja mislim da je odatle u stvari ne iz tipografije kreće moja ljubav prema dizajnu. Ta slova bila nešto slična onim slovima, onim letrstvetu? Ne, to su bila plastična slova, livena. Da, livena plastična slova. Da, da, koji su uglavnom koristili skulptori i za one spomen ploče. Spomen ploče, da. A kako se zvala ta radnja? Slovoset. Slovo? Slovoset. Slovoset. Da. I to je u Maršala Birjuza odolan. Moj otac ima 86 godina i dalje radi tamo, ono svaki dan ide na posao. Maršala Birjuza? Da, pored garaže. Sad je tamo haos, ali... To je jedna poznata beogradska ulica Maršala Birjuza. I Jugoslav Vlaković ima tamo... Tako je, to je komšija naš preko puta. Preko puta, jeste. A kaži mi, to što si napravio firmu u svom ocu, ta slova, iz koje familije slova je to bilo? Da li se sećaš toga? Kako da ne? To je prvo bilo iz Future, pošto je to bilo nekako čist fond. A onda se, ne znam, tamo posle sam nešto menjao i polovina 90-ih se pojavila Meta, Spikermanova, i ja sam nekako mnogo volao taj fond, da sam ga koristio u tom nekom periodu. Tako.
Znači, od tipografije, da tako kažem, krenuo si ka primenjenoj upotrebi. Pa da, uglavnom kroz tipografiju sam, da, i uglavnom sam doživljavao slovo kao ilustraciju i tekst kao ilustraciju sam doživljavao više nego samu ilustraciju kao nešto što je neophodno za postizanje komunikacije. Sada si kreativni direktor. Sada sam kreativni direktor, da, u agenciji Coba Associates. Coba. Ima nas 11 ili 12 u timu. 4 dizajnera, developera, copywritera i ljudi koji nam pomažu oko organizacije. I koji dijapazon pokrivate? Pa, mi smo sebe nekako, mi smo sebe nekako nazvali brand agencijom, pošto ono što je bitno za brand jeste, to je za, nekako smo uspjeli u stvari bili ka poslovanju uvek. Uvijek me se zanimalo to kako funkcioniše taj neki svet koji u suštinski donosi dosta bitne odluke za život svih nas, a pojavljuje se na jedan relativno arhaičan nemušt način, jer je ta korporativna kultura koju su sprovodili uvijek bila nekako stavljena u drugi plan, a kroz dizajn smo uspevali da prosto damo tim ljudima jedan motiv da sebe osete na jedan drugi način, viši, bolji, i da se jednostavno ophode prema svim ostalim stvarima sa respektom, koji smo se trudili da im ugradimo u njihov dizajn. Tako da, eto, to kažem branding agencije. U Beogradu ima puno agencija koje se bave raznim tim poslovima marketinga, i većih i manjih, i što se kaže, ima mala bara, puno krokodila, a uspevaš tolike godine da opstaješ, i eto, iz tvoje biografije sam pročitao da preko 200 imaš brendova u svoj portfolio. Da. Da. Pa, ja mislim da je to uvek bilo nekako, na početku, ono što smo pričali danas, znači, to je uvek bilo neki proaktivni stav prema stvarima, uvek je svakom radu je prethodila neka priča, neko upoznavanje, gde smo u stvari, da kažem, nismo prodavali sam dizajn, nego smo prodavali jedno razmišljanje, jednu misao, i to je uvek bilo nešto što je uspevalo da određene stvari koje smo se trudili da gurnemo prosto kroz dizajn su uspevalo da prolaze na taj način, zato što smo jednostavno imali odnos kroz koji je moglo da se shvati šta želimo da kažemo, a i da shvatimo šta oni žele da kažu, da budemo baš pravi filter jedan između da kažem, biznisa i potrošača. Danas, dok smo bili malo na tvrđavi, pričao si mi da ste dobili jednog novog klijenta i da si prvi put onako zadovoljan što je taj klijent je shvatio zapravo šta i obrnuto. Da, to je nešto, da, to nije prvi put. Ali u zadnje vreme, da, ređe malo da dođu ljudi sa relativno jasnom idejom i sa jednom potpunom otvorenošću ka onome što ti znaš da radiš. Rekao su, mi smo videli ono što ste uradili, nam se to mnogo sviđa i želeli bi da nastavimo da u tom pravcu nekom krenete i sa našim radovima, pokazali su nam neke benchmarkove stvari koje im se dopadaju i rekli su nam, ok, mi ovim ne znamo zaista da se bavimo i ne poznajemo ni dizajn, ne poznajemo ni tipografiju, sve te stvari u kojima se vi bavite, i zaista bi voljeli da nas vi vodite kroz ovu našu poslovnu avanturu. Ćemo da otkrijemo da je to nešto lepo. Da, to je rakija jedna iz Bosne i to je nešto novo što treba da se pojavi, mislim, tamo negde septembar, oktobar, možda. Probat ćemo. Svakako. Ono što zaista pleni svakako pogleda tvoj sajt jeste jedna doslednost. Ono što se vidi od početka pa do današnjih dana, da si
tu tipografiju o čemu pričaš, pa taj dizajn, pa misao koju želiš da sprovedeš u brandingu, je ostala dosledna do kraja. Kroz sve ove projekte, a imaš vrlo značajne klijente. Pa da, uvek je bilo, da kažem, kako kažu, devil is in the detail. Znači, uvek smo se trudili da tog đavola koji se nalazi u detaljima izvučemo maksimalno na otvoreno i da prosto ne dozvolimo sebi da ostanemo sa nekim stvarima koje kasnije mogu da nam se vrate kao bumeranga, da nisu bile do kraja promišljene, završene i urađene. I to je jedna od stvari koje uvek govorimo ljudima, da dajte nam još 5 dana, jer prosto vašim brendom apsolutno ništa neće desiti. Tih 5 dana apsolutno nećete imati nikakav problem u plasiranju toga, a 5 dana nama kao nekome ko stvara nešto treba da traje sledećih 5 ili 10 godina, u ovom trenutku znači, zato što ne možemo da još, nismo sigurni da li slova treba da budu 7 punkta ili 7,5, malte ne, mislim, znamo da izgubimo vremena na nekim tako stvarima koje ljudima deluju malo bez veze, ali to se na kraju kao jedna celina uvek vidi i nekako se trudimo da istrajemo uvek u tome. Radio sam i sam u nekim marketinškim agencijama, pa znam kako je to teško usaglasiti kad je timski rad i kad je klijent ispred tebe, i ono što kaže, klijent je uvek u pravu, on drži novčanik i on plaća. Da, imamo sreću što nismo advertising agencija, mi nismo vezani za rokove koji su, ne znam, mora da se pojavi kampanja tad i tad, zato što su kupljeni bilbordi, mi se ne bavimo tim stvarima gotovo uopšte. Znači, mi se bavimo uglavnom kreiranjem, najvećim delom naše karijere, to je u mojoj karijeri, se bavim kreiranjem stvari od samog starta, osmišljavanjem, imenom, strategijom, načinom na koji će to da se sve prikaže publici, prosto, potrošačima, evo, to je kod potrošačima, da kažem. I sam si se menjao fizički, evo ovde sa našim bio mi je gost sada na jednoj Nebojša Babić, on je ispričao. Ja hoću da vam kažem da pored Nebojše Babića i naše današnje gosta, tu imamo u publici i Aleksu Dmitrovića, oni su 3 musketara iz Beograda, jedan nam se pridružio. Nebojša je rekao da će vrlo rado da ste preseli u Novi Sad, iako mu se dopalo na Tvrđavu, i kaže, odmah hoće i on da dođe na Tvrđavu. To liči na Nebojšu. Pa, Nebojši sam već ponudio da od onog bivšeg art direktora Srbije, koji se ugasio, nažalost, u Beogradu, između ostalog zato što je umro predsednik Slobodan Mašića i Sakan, gde je bila to sedište, sad je u Novom Sadu. Eto, hoću javno da i tebe pozovem da nam se pridružiš kao art direktor i kreativni direktor, kao gost iz Beograda. Zadovoljstvom ću da prihvatim. Imamo jednog člana više, Aleksa. Da, imamo još nekih fotografija ovde sa, što smo skinuli sa tvoje, ovde se vidi dobro. E, da, evo, stigli smo do jedne lepe stvari koje sam pročitao u tvojoj biografiji, da vrlo u neko slobodno vreme, ja ne znam kad ti imaš slobodno vremena, baviš se i muzikom. Da, ja sam neke 83. godine, 4. počeo da skupljam ploče gramofonske, i onda sam 88. počeo da se bavim DJingom, jer sam otkrio elektronsku muziku neku koja je tad kretala, koja se zvala Acid House, i to mi je onako bilo užasno uzbudljivo, zato što je bilo potpuno anahrono vremenu u kome smo živeli.
I tako krenuo sam da kupujem manijakalno ploče. Mislim, sad imam preko 4.500 ploča i vrlo različite muzike, ali uglavnom je to da... A to sam trebao te pitam, da li imaš... Uglavnom je crna muzika, da. Određenu vrstu muzike koje puštaš i koje... Sad trenutno najčešće puštam taj neki soul, funk, jazz. Iz onih? Da, uglavnom starije. Ima i novih nekih, ali uglavnom malo starije ploče koje kopam, tako kupam nešto, nalazim preko neta. Pošto sam i ja diskofil, onda mogu da pretpostavim šta te zanima od toga. A kaži mi, kada odeš tako da puštaš negde muziku u neke od tih beogradskih lokala, je li se bolje živi od ovoga ili od ovoga? Pa ovo je više ljubav prema muzici, prema tom nekom feelingu koji... Znači, ni u Beogradu se ne može živjeti od DJ-a? Pa onaj ko se posveti možda bi mogao da živi, ali ja sam prosto izabrao nešto drugo. Da. Ovo si isto ti? Ovo sam isto ja, da. Da. Ovo si samo pola ti? Da. Jer su veliki formati, pa ovaj moj malo sporije čita. Da. Tu si malo, ono što si pričao, imao više brade. Da. E sad, idemo na radove. Ovo je znak logo. Da, ovo nam je novi logo. Prošle godine smo, posle 15 godina napravili, rešili smo trebati da promenimo malo pristup svemu i da malo inoviramo i da se osvežimo. I onda smo radili novi logo. Autori su Tamara Pešić i Nenad Dickov, koji je Novosađan inače, koji radi sa mnom u agenciji. Rade kod tebe? Iz Novog Sada? Da, on iz Novog Sada, da. Eto, još jedna potvrda da ćeš ti uskoro da gravitiraš ka Novom Sadu. Da, mislim... Ovo je jedna od ovih projekata koji dominira na tvojom sajtu, Mira Bank. Da, to je... vrlo zanimljiv projekat s jedne strane, a ima i tako nekih duhovitih momenta, pa ću pokušati sad da mi malo ispričam i da vam prenesem to. To je banka koju finansira iz Abu Dhabija. I nama jedno popodne zvoni telefon i moja supruga se javlja. I kaže, da, halo, kao da, dobro dan, da li se vi bavite brandingom? A u to vreme je nekako, su je stalno zvala njene drugarice, pričale na engleskom i par puta su je toliko zagrejale da se postavno pušila satima kad im kažu da to što su je tražile u stvari nema veze sa životom. I ona je pomislila da je neko od tih ljudi koji znaju da se šale s njom na taj način. I bila je pozvana, da, naravno, ma to pa znaka, ma mi smo najbolji, pa mi to, ovo mi ono. Dok nije u jednom momentu čovjek rekao, ok, danas je četvrtak, mi dolazimo u nedelju i hteli bi da se vidimo sa vama. I onda je bilo, dobro, brzo dolazim vamo. Tražite neki ljudi. I ja kao, dobar dan, da, i ok. I onda su došli i upoznali smo se i... bili su u igri Macken Erickson i Leo Burnett za izradu celog tog previzualnog identiteta i svega vezanog za banku, imena u krajnjoj liniji, strategije, ali smo im se mi dopali i rekli su, im se sviđa to, im se ne dopadaju ništa, kaže, hoću s vama da radim. I onda su mi rekli samo, evo, ovoliko, ovo nam je budžet, možete vi za te pare da uradimo? Možemo. Tako da... I onda smo to, onda je krenulo, onda smo krenulo ime, pa logotip, pa smo delove interijera radili, kampanje neke i najveći projekat koji radimo za banku jeste magazin koji se zove Lumen. Evo, pre nego što sam došao, odbio sam u štampari da pogledam naslovnu stranu.
broja 6 i super izgleda. I ovaj, eto, to je negde tako jedan dosta veliki deo našeg vremena zauzima rad za njih. Znači, da. To traje. Da, da. Ono što je super sa tim projektom i sa uopšte sa tim konkretnom magazinom jeste da je naša ideja inicijalno bila, pošto s obzirom da je to deo Royal grupe koje pripada i Air Srbija. Da. I onda smo mi njima rekli da bi bilo jako interesantno da probaju da ubace taj magazin u avione. I oni su rekli, odlična ideja, ajde pogledat ćemo, vidjet ćemo. I onda je izašao prvi broj. I onda su oni otišli sa tim prvim brojem u Air Srbiju. I oni su bili, kao može, super. I onda smo krenuli, broj 3 smo krenuli da se distribuiramo u avionima i u njihovom business lounge-u. A onda su ubacili čak i u Etihad avione koje lete na relaciji Beograd-Abu Dhabi, isto u biznis klasu, gde je neko iz njihove privredne komore imao priliku da vidi taj broj, jedan od tih brojeva koji su bili u avionu, i izrazio je želju da se distribuira i po Abu Dhabiju, po hotelima, da oni preuzmu jedan deo distribucije. Tako da smo od prošlog broja, radimo na regionalnom nivou, uglavnom se bavi biznisom, i pokrivamo sve zemlje koje su u CEFTA, a nisu u Evropskoj uniji. Doduše, malo i Hrvatsku moramo da zakačimo, s obzirom da ona je ipak razvijenija, znači ona Albaniju, Crnu Goru, Makedoniju, Bosnu, Srbiju. Ajme još nešto. Je to na različitim jezicima ili sve na engleskom? To je sve na engleskom. Sve na engleskom. Da, imamo redakciju kod nas. Ovo je projekat za jednu softversku kuću koja se zove... Da, vratit ću se. Da, koja se zove Wireless Media, i njima smo baš prošle godine završili taj identitet. Ove tačkice su trebale da predstavljaju slova V i M, i da praktično oko tih tačkica sve što se dešava, a bila ideja, ne znam da li imate onaj filmić što sam, onaj gif neki koji sam slao. U svakom slučaju postoje neke ilustracije koje idu u pozadini i oko tih tačkica. Ideja je bila u stvari da je sve oko tih tačkica koje su stabilnost je wireless medija. I one su povezane bežično. Tako da, eto, to je neka... Ima još primjena. Da, ovde je primjena bila... Kao što vidite ovde na ovoj sličici, ovde, stalno su, uvek su bile neke različite ilustracije koje su išle u pozadini. Ovo je za Deltu, redizajn je bio. Da, ovde ima više. Jeste, oni su, prosto napravili su konkurs pozivni, bilo je nas troje, i naš... je znak prošao, jer smo mi bili u fazonu kao ajde da se vratimo kao Delta, da se vrati Delti negde, i to im se dopalo kao ideja. Da, ovo je već jedna ozbiljna kampanja turistička koja je vrlo poznata onako šire građanstvo. Da, pa mislim, počeli da radimo za turističku organizaciju 2005. godine još, pre nego što se ovo pojavilo, i radili smo gomilu publikacija, postere i slične stvari, i onda je 2008. došla nova direktorka, i gde nas je pitala, gde smo mi se ponudili prosto opet, pa eto, mi smo radili da sada mogli bi da nastavimo, što da ne, pošto ipak znali smo da negde postoji neki ključ, ali smo prosto bili dovoljno samouvereni da izađemo sa tim predlogom. I rekla, ok, da, treba mi neki znak za sajem u Londonu. I onda smo uradili ovaj, to je 2008. godina bila. I, kako se zove, napravili smo čak i neke balone koji su popucali, bila skandala to svakojakih. Ali u svakom slučaju ljudima se jako dopao taj znak, svima, znači imali smo mnogo lepu prezentaciju gde smo prosto
gde smo prikazali ceo taj novi sistem identiteta, gde su ljudi neki skočili kao, bravo, tako da smo onako baš prijatno sam se osjećao, ponosno. Ovo je za jednu grčku firmu koja se bavi pejzažnom arhitekturom, Vita Verde, njima smo radili sve, bukvalno od uniformi do znaka i propagandnog materijala i web sajta. Synergy Talents su, oni se bave coachingom, business coachingom, jedan Holanđanin koji živi u Beogradu i hteli smo napravimo nešto što ima veze sa nekako, kako smo doživjeli mi Holandiju, znači bez, da kažem, dizajna stvari, bude samo tipografija, što jednostavnije, što neprimetnije, ali da bude dovoljno suverena i samouverena kako izbor slova, tako i sama tipografska postacija da oni to prosto stoji na mestu kako treba. Pošto smo različita generacija, moja generacija je nekada tu tipografiju morala da ispiše rukom, sada je sasvim drugačije, sada u kompjuteru ima na stotine, da ne kažem hiljade familija slova i to onda može da se taj problem reši mnogo, mnogo jednostavnije nego što je bilo nekada. Svako tipografsko pismo nosi neku svoju energiju i neku svoju poruku i na najbolji mogući način. Prepoznatljivost i to je dobro. Ovo su neke od postera i stvari koje smo radili za njih. Medigroup, to je dosta velika jedna klinika u Beogradu koja ima na više mesta. Oni su se praktično, udružilo se tri velike klinike i mi smo onda, kako se zove, ideja je bila vrlo jednostavna, da su praktično ovo dvoje ljudi koji su se uhvatili za ruke i kreirali slovo M i onda nam je to bilo, mislim, prošlo bukvalno ovako. Znači, nismo svašta isto radili. Mi vrlo često postavimo brend i onda to preuzimaju agencije koje se bave advertisingom. Dalje. Dalje, da. Ono što ne radite, vi onda dajete... Pa ne dajemo mi, nego to prosto klijent. Nego to daje klijent dalje da se razradi. Ovo isto je jedna lokalna poliklinika koja se bavi, koja je osnova kardiologije. Kardiologijom, a inače čovjek se zove Rodoljub Ristić i onda je to kao R2, pa sa srcem nekim i tako. Ovo su izbor nekih logotipa koje... Mi smo dosta radili za klubove, pošto sam ja da igram slučaja upoznao dosta ljudi koji stoje iza tih klubova i ovde su uglavnom, ovde su četiri iz tamo Sava Male, beogradske, Gadost, Ludost, Mladost, Radost i Gajba, poslednji klub koji se otvorio Zimus. Ovo gore Metropoliten je za jednu fenomenalnu parfimeriju koja se nalazi u Kralja Petra ulici u Beogradu, koja je dizajnirala Marija Palanački, arhitekta koja je izgleda zaista spektakularno. I imali smo prosto to divnu mogućnost da sarađujemo na tom projektu. Netfilm je website na kojem možete vidjeti legalno sve srpske filme od kad je Vijeka. Znači, bukvalno mislim da imaju od Slavice sve filmove dostupne za gledanje preko neta. A onaj prvi je... Kako se zove? Ne mogu da se setim. Onaj monogram. Da, ovo smo prosto... Ovo je neka naša, da kažem, rečenica kojom se predstavljamo kroz prezentaciju
Hteli smo da nađemo da bude dovoljno opšta mesta, s obzirom da se bavimo vrlo sličnim poslom kao i 100 drugih firmi, i sad treba naći nešto što će kao nas da karakteriše i eto. E sad, ima jedan poseban deo koji je vezan za package design, da. I tu zaista ima jako puno toga, pa i ovaj posao koji ste sada dobili, vezano za te rakije, to će isto biti... Pristup, dizajnu ambalaže pristupamo isto kao dizajnu logotipa. Znači, mi se u stvari ne bavimo dizajniranjem etikete, mi se bavimo njihovim identitetom. Trudimo se da shvatimo šta je to što treba da se prenese kao poruka potrošaču. I shodno tome se trudimo da se one stvari koje koristimo kod izrade identiteta, kao što su, ne znam, tipografija, odnosi između ritam, struktura, način čitanja, to sve moramo da ispoštujemo na način na koji će to da bude dovoljno upečatljivo i zanimljivo. To znači da u flašicu, da, koju vidimo sada ovde, to ste isto... Samu teglicu ne, sama teglica je već kupljena, gotovo bila, ova etikete smo uradili praktično. Ajde, vidimo još, ima ovde dosta toga. To su isto džemovi, Vivola se zove, dali smo im ime i tako krenuli smo da to bude malo onako sve rukom pisano, bude živahno, i to je nešto što je, mislim, dijetalni džemovi. Ima u prodaji? Ja mislim da ima, ja sad nisam ih vidjao, vidjao sam samo... od ove iste firme, ove druge koje ćemo vidjeti posle, ali ove nisam vidio, ove nešto bilo za izvoz, ja mislim. Evo, ovih ima, one se zovu La Promesa, i tu je bila ideja da napravimo kao što da ti praktično poklanjaš najbolje od sebe onome drugome. I onda smo uzeli tog princa i princezu, gde on praktično njoj stalno izjavlja ljubav kroz na način na koji ovde, ne znam, pokazuje koliko je jak, kako može da gurne kajsiju, pa joj daje umjesto srca jagodu i tako. Ovo je jedna mikropivara iz Zemuna, iz Beograda. Kaš je ime neko staroegipatsko za pivo, to su oni negde otkrili. I bili smo u fazonu da napravimo vrlo, da kažem, jednostavno. Bilo nam bitno, imali smo sreću da imamo tri slova u imenu, i onda smo rekli, ajde da iskoristimo to da se to vidi. I to se stvarno jako dobro vidi u bilo kom lokalu u kome oni se pojave kad ti staviš tu flašu. To su ove male pivare. To su ove male pivare, da, oni imaju relativno mali. Ali su vrlo traženi na tržištu. Pa, prilično. Oni imaju dosta, to je jedan momak koji je živeo 10 godina u Oregonu i tamo je... izučio zanat pravljanja piva, i onda je došao, vratio se u Srbiju i... Napravio biznes. Napravio, pa, sad vidjet ćemo koliko će to da... Da. Ovo su... Kozari. Kozari, da. Mi smo im prosto, došli su ljudi, ono kao, mi imamo farmu koza, niko neće da nam otkupljuje mleko, i onda smo kao bili prinuđeni smo da napravimo proizvode od toga. Zato što jednostavno nije popularno. I onda smo bili angažovani, eto, znači, kompletan identitet da im damo. I onda smo im dali ime, pošto smo tražili koje bi ime bilo super, kao što ne bi Kozare bili, pošto su oni hteli nešto da izvoze. Kao super zvuči i kad bi se u pronunciaciji nekoj inostranoj. Tako da... tako, nastali su Kozari, a tu smo radili i ambalažu, sam oblik boce. Zanimljive su ove kutice, pošto su sirevi su, da, konusni, imaju kao taj neki oblik koji pada, onda smo i takve kutije napravili, jer smo gledali one italijanske
italijanski panetone, oni božićni i uskršnji kolači njihovi veliki, pa smo bili, pa smo uzeli, pa nam je to palo na pamet da bi bilo zgodno da se nešto slično napravi i smanji i da dobije tako. Pa i ovo ime kapra. Kaprela, da, da. Kaprela, to je latinsko na italijansko. Ovo je interesantno meni, zato što je prvi put vidim ovde čirilicu. Jeste, to je bilo, da, da, da. Pa, selekcija, u stvari, rakija bar ima neki 150 rakija u ponudi kod njih. I onda su rešili da izdvoje nekoliko podruma sa kojim rade i da oni za njih prosto pakuju rakiju, selekciju, da. I s obzirom da su podrumi iz Srbije uglavnom, bili smo, kajde, napravimo čirilično. I ono što je super kod ovog projekta bilo jeste da su sve te rakije, oni su, ja mislim, imali nekih 8 ili 9 različitih rakija i sve su etikete bile iste, ove glavne, a onda smo samo sa ovom malom donjom etiketom rešavali problem koja je rakija bila i proizvođača. Znači, da li je Šljivovica imala i svoju boju, ne znam, Dunja imala svoju boju, a i taj ispis koja je rakija i koja je proizvođač smo na taj način rešavali sa ovom malom etiketom koja je išla preko. S obzirom da čirična slova nisu tako razvijena kao što je latinica, onda to je još dobro izašlo. Pa da, malo smo, da, morali smo, to je, ne znam koji je ovo font bio, ne mogu da se setim sad, ali smo ga malo doterivali, nije postojala čirilica. Da, da, verovatno ste ga onda... Da, malo smo ga crtali. Dream of Cookies, to su prijatelji naši koji su, krenuli od kuće da prave te kolače. Krenuli od kuće da prave kolače i odnosili su ih ono gde god su išli i svi su bili u fazonu kao wow, što dobro, što ne pravite vi ovo, i onda su u jednom momentu se okuražili i krenuli u to. Međutim, nešto su onda, i kad su završili sve kompletno proizvodnje, onda su se umorili i stali. Ja ne razumem ono zbog čega, ali svaki put kad radi zove, kad krećete, jao, nemoj da nas molite, ono, jao, ne možemo. Pa rekao, tamo ste završili, rekao, proizvodni pogon, sve imate, mislim, samo treba da, malte ne, da pritisnete dugme i da, jao, pa ne, pa to treba da se proda, pa, tako da ovo je sad neki projekat koji je, nažalost, na holdu, a oni prave to s vremena vreme, znači, postoji sajt, pa može da se naruči i oni to tako rade trenutno. Nažalost. Ovo je jedna firma iz Novog Sada. Da. Jeste, oni su pravili neke majoneze i kečape i šta ti ja znam. Kako se zvala? Ne mogu da se sjetim, ja. Biotrend, da. I trebali se zovu sosini sosovi. Međutim, neko bukvalno u tom momentu se pojavilo vrlo sličan proizvod. Mislim da ga je izbacio Nektar, recimo, sa sosom. I onda smo bili ono, ali to, mi smo, malo te ne poslali smo fajlove u štampu i kao ne, obustavljaj sve, stani, čekaj, ne može, mora se menja, jer kao postoji već isti brend, napravit ćemo prosto konfuziju. I onda kao, a što ne bi bili samo sosini, da odemo još jedno s i da budu sosini. Sosini, da. U stvari. I onda bilo zanimljivo, na jednom sajmu na kome smo to prezentovali, bio gospodin Jan je prolazio u Parizu i ovako uzeo to, kaže, zanimljava me ovaj proizvod, ovo su vidjeti da probate, kaže, ne, kaže, ne interesujem, kaže, ali mogu da vam ga prodam, kaže. Tako da je to malo ovo. Birano je firma koja se zove Strela Fungi. Iz Leskovca su i hteli su napraviti neki brend, imali su mogućnost izvoza za Ameriku. I onda smo kao, ajde da, šta ćemo, kako ćemo, ajde da napravimo opet nešto, može se prodaje ovde, da može se razume ovde, a da opet kao ime može da zvuči potpuno internacionalno, tako da je Birano moglo da bude.
I ovaj, i to onda smo ga nazvali ovaj, taj znak, prosto kao New York Star, kao nekako, ne znam zbog čega nam je to palo ovaj, na pamet, ali... A proizvod? Sam proizvod? Taj ajvar je dobar? Odličan. Da. Pa to je, dobar. To je ono što... Baš je dobar ajvar. Ovaj, se traži napolje. Jeste. Ovaj, sad su oni malo, sad su ušli neke šljive i onda su posle vidjet ćete, ja mislim, i organski ajvar od organskih paprika, malo je drugačije bilo, to je dosta bilo šerovano na netu od strane raznih ljudi. Da, ovo je neki naš, ono, mi, da kažem, neka naša lupa kroz koju provlačimo, se trudimo da provučemo svaki proizvod. Da, kao šta je, koliko, koja je doza istine, koja je doza nekog mentalnog odnosa prema tome što vide i kakvu emociju izaziva. Da, evo su ti. Ovi su. Da, organski. Pirno organik. A do reči čokolade su jedan mali brend iz Beograda, oni se prave ručno pravljene čokolade i ovaj, oni su me zvali da im uradimo ambalažu neko, onda smo krenuli da radimo ono, da kažem, standardno, što se kaže, imamo jedan motiv koji smo onda krenuli da provlačimo kroz sve, ovaj, međutim, u jednom momentu ovaj ilustracija je radila Jana Ošulić, krenula nešto da crta i rekao, Jeno, ajde, molim te, probaj da uradiš za svaki ukus nešto drugačije. I ona je bukvalno ovo za jedan dan uradila sve ambalaže, bilo je nekih 7 komada, zato što je potpuno bila ono inspirisana, mislim, postavila ih je, posle ih još cickala, lickala, ali smo onda dobili mogućnost, onda smo malo napravili da bi mogli da ove leptire seckamo laserom. Da. Tako da smo imali mogućnost da koristimo razne tehnike, ovaj, i ono što je strava kod ovog projekta jeste da se ove čokolade mogu da se nađu u Londonu, u Selfridgesu se prodaju. To onako baš nam je. Volimo da istaknemo. Ovo su marcipani. Black and brown. Tizi, ovo je isto bilo zanimljivo, zato što je čovjek došao i rekao, molim, to su kašičice koje u sebi imaju već gotovo, sve samo gurneš kašičicu i da, vrlo često su ga zvali Sokić. Došao čovjek i rekao, ja bih želao da imam ambalažu na kojoj nema ni cveta, ni šoljice, ni sipanja čaja u šolju, ni svih tih ono najordinarnijih stvari koje možete vidjeti na svim čajima. Kaže, hoću nešto da mi bude potpuno drugačije. I onda smo angažovali Tamaru, Vesnu Pešić, ilustratorku iz Novog Sada, tu živi u togu u stvari, iz Niša inače, ali tu je ona, nju treba da zovete, ona je spektakularna. I ona mi je uradila stvarno posebne ilustracije i kolaže i onda smo to iskoristili, čovjek je ono, prilično bio oduševljen. To je bilo, ne mislim, 2009. 10. tako nešto. Ovsi. Ovo su krekeri od... Ovseni krekeri. Žitarice. Da. I ovaj... Prvo se pojavili sa nekom crvenom kesom u jednoj boji i čovjek je rekao, ako došao, da li ste vi normalni? Kaže, što? Kaže, meni ste dali crvenu kesu. Ja navijam za Partizan, kaže, ne mogu, nema šanse da ja, kaže, imam crvenu kesu. Kakve veze ima crvena kesa sa, rekao, Zvezdom i Partizanom, majke. Ne, kaže, mene, što je što im crveno, podsjećam Crvenu Zvezdu, ja njih ne podnosim i onda smo... Ste okrenuli. Jeste, okrenuli smo priču. Ka Partizan. Da. Rakija bar, ovo je, da kažem, neka vrsta nastavka selekcija. Oni su posle otvorili svoju destileriju, dole u Surdulici i u Beogradu. I s obzirom da su rakije vrlo specifičan proizvod, to je proizvod koji se ne kupuje za sopstvenu
za sobstvenu upotrebu, pogotovo ne brendirane i pakovane rakije, nego se to uglavnom kupuje kao poklon. Onda smo negde bili, došli smo do zaključka da je potpuno svejedno da li će rakija biti 0,5 ili 0,75, a razlika u ceni je bila drastična. Mi smo napravili ovaj 0,5 rakije, jer kad nekome odneseš poklon, prosto je poklon taj koji je važi, koji je vredan. I za ovo smo dobili od UEPS-a nagradu prošle godine zlatnu za pakovanje. Tu ima tri vrste rakije. Jedna ima ekonomik, ima ovaj... Ovo je... Ekonomik ima ono klasična neka i ima ovo malo kao odstajala rakija. Ta šljiva je fantastična. Šljivovica. Da, šljivovica je fantastična, zaista. Ne, da, ovo su... Da, to su te, da kažem... mid-range cene, znači nisu ni skuplje, ni premium, ni ekonomik, nego su ok, dobre rakije. Odlično, lepo. Dosta smo radili sa njima, sad i njima radimo isto neku novu rakiju, ali ovo je liker od maline. Mislim, maline i višnje, pa smo ga nazvali malena. Malena. Malena, da. Ide web sajtovi. Pa da, dosta, imamo ovaj... To se sada... Da, to je nekako, to je, da, danas je web sajt postao sastavni deo svakog identiteta i ovaj, prosto uz logotip i nekad se radili katalozi. Da. Danas su to sajtovi, ovaj za Mirabank web sajt. Advokati. Advokati, da. Jeste. Ovo su isto njihov prevodilački servis. Naravno, kao što je onaj Synergy Talent logo i website je išao u sve to. Ova firma se bavi nekom elektronikom. Ovo je modni dizajner Jelena Stefanović. E, i sad dolazimo do onog dela koji je vezan sa editorijale. Da, časopis. Ovo je časopis, da. Taj. Jeste, to je stvarno onako, dosta nam energije uzima ta novina, ono 4-godišnji izlazi. Kompletno sve na engleskom. Imamo... Znači, imamo ljude upreko koji nam lektorišu to, koji nam čak tekstove koji su napisani prevedeni na srpski, proveravaju da li su napisani u duhu jezika, pa ga eventualno neke stvari uradi rewrite. I krenulo je, mislim, dobili smo dosta široku mogućnost da eksperimentišemo sa nekim stvarima. Imamo interesantne ilustratore, koristimo za časopis. Ono što nam je, da kažem, negde možda hendikep jeste da smo prinuđeni da koristimo za nastavne strane stok materijal, fotografije, iz prostog razloga što je proces odlučivanja dosta komplikovan i kompleksan, zato što to neko mora u banci da amin, a za izradu jedne kvalitetne naslovne strane treba jako mnogo vremena, tako da smo negde našli načina da to prebrodimo tražeći fotografije koje na neki način oslikavaju ono što se dešava u samom magazinu. Pa to je ono što na početku smo rekli, klijenti su čudna biljka. Ali smo dobili, da, ali smo dobili zaista ono odrešene ruke da koristimo, da izlazimo sa interesantnim ilustracijama i to je nekako osvežilo je cijelu novinu. Porto Montenegro je dole u Crnoj Gori, u njima smo radili, pošto ovo je dosta vezano za ono što smo radili u turističkoj organizaciji Srbije. Znači, dosta smo ušli u taj neki, da kažem, turistički svet i uopšte pravljenje, razumevanje kako treba da funkcioniše jedan takav brend. I onda smo prvo uradili jednu publikaciju koja se zvala Living Belgrade, koja je bila 36 strana naš vodič po Beogradu.
agencijski, kao preporuka. I onda su to videli neki ljudi i predložili su nam da uradimo turistički vodič po Dorćolu. I onda smo tu istražili sve 72 strane i onda je neko iz Porto Montenegra došao tamo u supermarketu u kome se to prodavalo i video je i angažovao nas je da i njima uradimo. Sad ćemo doći do Dorćola. Da, ovo su unutrašnje strane u ovom. Da, njima je rađen i ovaj newsletter, Porto Journal, za ljude koji dolaze tamo da se upoznaju sa mogućnostima koje pružaju. Ovo je jedan real estate projekat u Nigeriji. Identitet zgrade i brošura i website neki je bio tako. One. Da. The One se zvala, da. Škodu, sa Škodom radimo već zadnjih nekih 6 godina i sad je izašao novi vizualni identitet Škode i onda smo dobili zadatak da njihov newsletter redizajniramo u skladu sa novim vizualnim identitetom, tako da eto. Jer smo se mi danas vozili sa Škodom. Da, naravno. To je bio mast. Sad mi je jasno. Da. Eto, sad ovde su da, tu su neke veći klijenata. Da, veći klijenata. Don Kafu smo stavili prosto zato što je Don Kafu smo dali ime i znak prvi taj napravili. Oni su redizajnirali u odnosu na ovo što ima ovde. Ali prosto, eto, idemo sa tim uvek zato što je jako veliki brend i prepoznatljiv. I čak smo dobili za neku espresso kafu, neku nagradu u Portorožu pre x godina. A ovaj Media Center? Media Center je Media Center u Beogradu. Da. Pa ništa, oni su hteli da se redizajniraju u skladu sa vremenom, pošto je kretalo, to je bilo neka, mislim, 2010. 11. tako nešto. I internet je preuzimao sve više i više kako se to kaže, ne vredi, ne mogu setiti. Sad nije bitno, u svakom slučaju... Ovo je vaš vizualni identitet? Postaje relativno sličan znak, ali je bio, kompletno se pisalo u okviru kruga je bilo Media Center, mi smo samo to prosto pojednostavili. Da, ovo je u kraju naše prezentacije, uvijek je šlo ovako, ako vam se dopadne, angažujte nas. Imamo još jedan segment, samo da se ovo završi. Da, naš slogan je Stories Well Crafted. Da, kao što vidite, mi smo baš mnogo radili, dosta radimo i... Hoćemo malo da ubrzamo, sada već smo sad vremena na ovaj i daćemo... Evo su strane iz tog Living Belgrade magazina koji smo mi kao preporuka strancima koji dođu u Beograd, šta bi mogli da kupe, a da se osjeti dovoljno lokalno. I ovo su mesta bila, ne znam, supermarket, KC Grad, tako dalje. Ovo je bio drugi broj koji se, nažalost, nikada nije pojavio. Da. Jer nismo imali par. Da. Da, to su neke strane. Pričali smo sa dizajnerima raznim, sa nekim interesantnim svetom. E, da, sad stižemo do... Da, i to je u stvari bio, taj magazin je u stvari bio naš, da kažem, uvod u web portal designed.rs. Da, ovo je Dorćol, koji je isto deo Designed-a, da kažem. Da. Designed je nastao kao neka naša želja da se upoznamo sa akterima na sceni, da vidimo kako ko izgleda, da prosto znamo s kim pričamo, da se vidimo. Pre nego što su Facebooki postali dominantni. I evo do sada zaista milioni stranica su obrnuti,
sa stotinama ljudi je pričano, portfolija bezbroj je bilo, ne znam ja sam više koliko, ja mislim da imamo 908 intervjua sa najrazličitijim, ali uglavnom dizajnerima, mi se fokusirali da to bude mahom grafički dizajn. Od samog starta imamo, to je 2009. godina, znači svakog samog starta imamo svake nedelje novi portfolio ilustratorski, i znači evo koliko je to 7-8 godina puta 50 nedelja. Iz tog, da kažem, dizajn da je izašao ovaj Dorćol koji možete vidjeti ovde, gde smo podelili prosto celu tu neku priču, segmentirali smo, ne znam, na coffee culture, na mesta za izlaske, galerije, i onda smo usput napravili neke, ovo je neki partizanov grafit sa Al Caponeom, gde smo ga potrudili malo da se našalimo na tu temu. A ovo su neke majice i razni tekstil koji smo usput dizajnirali. Tako. To se prodavalo u supermarketu dok je postao dole u Strahinjića Bana. Da, tu. Destination Guide je izašao praktično iz Dorćola. To smo imali prilike malo pre da vidimo. Montenegro? Da. Ovo je ilustracija koju nam je napravio Milenko Stevanović. On sad trenutno živi i radi u Tokiju. I dosta smo radili sa njim na vrlo različitim projektima. Vrlo duhoviti i kvalitetan ilustrator. To je isto taj Porto. To je? Da. Dizajn, ne znam koliko vas poznaje ovaj sajt. Kao što sam rekao, od 2009. kad na dnevnoj bazi ažuriramo, osim kad smo na odmoru. Ovo je nešto dobro. Ovo je isto. Da, u okviru dizajna da smo pokrenuli jednu inicijativu koja je zvala Paktiviti, koja je u stvari bila konferencija. Ukupno smo 4 napravili do sada i ove prve dve su bile klasične konferencije gde se diskutovalo uglavnom o dizajnu ambalaže, se pojavljivali naši klijenti i ne samo naši klijenti, nego i klijenti naših drugih studija koje se bave dizajnom, i gde su pričali o tim projektima. I bilo je zanimljivo taj prvi koji se desio u hotelu Holiday Inn, došlo neki, pogledam, jedno 50-ak ljudi, je bilo 60. I posle, u podnevnoj sesiji je bila panel diskusija gde se nalazimo sada kao struk. To je bilo možda jedan od najljepših panel diskusija ikada, zato što su bukvalno, i ovde verovatno ste imali prilike da vidite da se ne uključuju mnogo ljudi iz publike u razgovor. Ovde su bukvalno svih 50 ljudi imali nešto da kaže, da doda, da pita, da predloži, da baš je bilo živo. I tu je krenula nastala čak i neka ideja bila nekog udruživanja, međutim, nažalost. Pa možda bi bilo to interesantno da nastavak priče napravimo i u Novom Sadu. U okviru Novi Sad Grand Kulture. Novi Sad ima izuzetnu školu. Mislim, fantastične stvari se dešavaju ovde, pa koliko ja mogu da primetim iz Beograda, stvarno ima izuzetno talentovanih dizajnera, što najvažnije, mislim da je tu škola izuzetno važna. Mislim da vi i vaše kolege koji su aktivni, koji stvarno izlaze dizajneri koji su... Čestite.
i konkretno ova kuća gde smo sada, Kulturni centar Novog Sada, isto bi to moglo da se uključi. Da, ovo su identiteti za te akcije. Onda smo po aktiviti u broj 3 uveli nešto što je konkurs za najbolji dizajn pakovanja. Se prijavilo, boga mi, na prvom se prijavilo nekih što studenta, što jedno 220 radova je bilo, što je bilo spektakularno. Na drugoj malo manje bilo, bilo je negde oko 92 ili 94, slagaću vas. Ali u svakom slučaju je bilo živo, imali smo goste, doveli smo iz sve Švedske Stockholm Design Lab koji drža prezentaciju, doveli smo Happy Centro iz Verone, Italijane koji su ono fenomenalni bili i razne ljude koji su prosto svašta smo naučili od njih. Ovo su radovi za turističku organizaciju, to je 2005. mislim negde, četvrta, peta. Da. To je prva stvar su bili, jao, kakvi su ljudi, super, ono, i onda smo negde, nam je to B u stvari bilo okrenuto kao to neko srce, taj neki odnos koji mi imamo prema ljudima koji dolaze ovde, po čemu nas uopšte i doživljavaju najbolje. Da, ovo je jedna od naslovnih strana, dizajn, da. Da, ovo je opština Mionica u Valjevu, pored Valjeva, je zanimljiva po tome što ima četiri ili pet izvora vode. Tu je voda voda, tu je Gala voda, tu je Raj voda, još ne znam, tu je Sinalko fabrika, tu je Banja Vrujici, i onda smo celu tu neku, da kažem, kampanju i ideju bazirali na tom gejziru praktično, koji kreira slovo M, i s obzirom da je u pitanju bio taj turistički neki simbol, onda smo napravili ove male piktogramčiće koji i sam kraj oslikavaju, jer tu imamo seljaka sa šajkačom, imamo voće, imaju ribnjake, šljivu, prirodu, dosta imaju biciklistički staza koje su napravljene bile, ne znam, životinje, sunce, naravno voda, muzički neke festivali, svečanosti. Ali dosta toga se, da kažem, nije odigralo, nažalost. Da, da. Meni je ovo bilo interesantno, pa smo stavili na ovaj najavni plakat za tvoje gostovanje u Art Ekskluzivu, pa ćeš poneti da imaš za uspomenu na ovo gostovanje. Pa s ovim bi ja na neki način završio što se tiče mojih pitanja, ali s obzirom da uvek iz publike može da bude neko pitanje. Ja se zahvaljujem na strpljenju.